I pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Razgovarajući sa nekim mojim prijateljima, došli smo na ideju da uradimo jednu stvar, a to je da pokrenem prvi videoblog. Videoblog pokrećem iz jednog razloga, zato što su se pojavljivale razne kritike, tipa kako je moj sajt Ikanos Synchronos generisan veštačkom inteligencijom i kako autor u stvari ni ne postoji, da je to jedan, ajde da kažemo, fake koji je generisan sa chat GPT-em. Evo, ja ću sada da potvrdim da ja nisam, kao što se može videti, nikakav generički proizvod. Ja sam osoba, živa osoba koja sada snima u ovu kameru. Doduše, u onome što radim, ja koristim zaista veštačku inteligenciju i ono što hoću da kažem, to je, hteo bih malo da uklonim neke sumnje sa ove tehnologije, budući da postoje o njoj razni predrasudi. Kao prvo, puno ljudi se pouzdaje u samu tehnologiju veštačke inteligencije kao nečega što je nepogrešivo, što nije tačno. To je prva stvar koju ću da kažem. I sami chatbotovi, kada ih koristite, na dnu uvek piše da ChatGPT i Google Gemini mogu da pogreše. To je ipak jedan alat koji služi za posao. To nije nikakva svemoguća mašina, nikakva svemoguća tehnologija. Mogućnosti koje ona nudi su zaista ogromne, potencijali koje ona nudi su ogromni, ali zaista to nije nikakva ni magija, niti je to nešto što je nepogrešivo. Zato što mnogi autori koji se bave digitalnim radom, ja sam jedan od njih, imam 7 napisanih priručnika i uopšte ceo moj digitalni ekosistem koji se zove Ikanos Synchronos. Ikanos na grčkom znači nešto što je produktivno i što se razvija, Synchronos znači da je sinhronizovano i da je savremeno. U prevodu Ikanos Synchronos bi značio nešto produktivno što se neprekidno razvija. Ja sam odabrao taj naziv iz razloga zato što mi se izuzetno dopao, a i mogu da kažem da slobodan domen je u tom vremenu bio na internetu kada sam sam sajt izradio u julu prošle godine. Tražeći domen došao sam do njega pošto je jako malo zauzeće tog imena, odnosno samo to ime koje se sastoji iz 2 dela generalno na internetu ne postoji, dok Ikanos je vezan za brojne pojmove. Međutim, operativnim radom na samom sajtu, na priručnicima, na videomaterijalima, na blogovima, na svemu što sam pisao u zadnjih 7 meseci, jednostavno Google je nagradio moj rad i postavio me na prvo mesto kada se u Google ukuca Ikanos kao pojam. Ono što jeste sigurno, to je da sada ću da ukratko u ovom prvom blogu objasnim neke stvari koje su jako važne. Kao što smo rekli, veštačka inteligencija je tehnologija koja služi da bi se određene poslovne aktivnosti svele na minimum i da bi ljude zamenili u nekim poslovima. Postoje brojne predrasude, svakakve stvari postoje. Mi moramo gledati stvari kroz epohe. U prvoj epohi industrializacije postojala je parna mašina, u drugoj epohi došlo je do elektrifikacije i mi smo sada u trećoj epohi veštačke inteligencije. Sve tehnologije moraju služiti ljudima da bi ljudi dobili slobodno vreme, da bi maksimalno iskoristili te potencijale koje ta tehnologija nudi i da bi zaista mogli da olakšaju svoje poslove. Možete da vidite brojne youtubere kako zastrašuju ljude sa pričama tipa kako će veštačka inteligencija smlatiti čovečanstvo potpuno i kako će brojni poslovi nestati zahvaljujući tome što se pojavila veštačka inteligencija. Ono što jeste sigurno i ono uz čega sam ja siguran, to se neće desiti i nema šanse da se dogodi. Nema teorije da se tako nešto dogodi iz razloga zato što je to ipak samo tehnologija, a mi smo ljudi. A mi ljudi smo savršena bića. Mi ljudi imamo intuiciju, imamo neotkrivene potencijale u nama i stvoreni smo na Božju sliku. I ja kažem da zaista takav čovek ne može nikada da se poredi sa mašinom koja je stvorena rukom ljudskom. Nema teorije da se desi.
Veštačka inteligencija je nešto što može da olakša i olakšat će poslove u budućnosti, automatizovat će određene poslove, knjigovođa će imati lakše sisteme obrade podataka, mnoge stvari će se promeniti. Ako se onak pravilno koristi, može da se osete veliki benefiti, ali da zameni čoveka, to se neće desiti nikada, u to budite sigurni 100%. Ono što jeste sigurno isto, veštačka inteligencija nije nepogrešiva. To nije nešto što je nepogrešivo i što ti može dati odgovor na sva pitanja. I sada sistem uči od nas, ljudi, i prikuplja od nas informacije. Dešavalo se da mnogi koji pokušaju da budu digitalni autori imali su situaciju da su videli i bili impresionirani sa veštačkom inteligencijom i rekli su hajde da ja sad napravim nešto s pomoć veštačke inteligencije, da to prodajem na internetu i da zaradim veliki novac. I onda su upali u veliku zabludu, proglasili su sebe digitalnim autorima, napravili su neki određeni priručnik ili nešto, na primer, seli su za ChatGPT, ukucali su, dali su prompt, a prompt je komanda koju daješ veštačkoj inteligenciji, tipa napiši mi priručnik koji se zove kako da zaradim novac, na primer. I klikne Enter. I onda veštačka inteligencija krene da mu generiše tekst, krenu kilometri teksta da se izbacuju i u tom momentu, u jednom momentu, kada završi, on samo pogleda početak, pogleda kraj, izvrši copy-paste, prebaci u neki program, spakuje PDF, stavi na svoj sajt ili bilo gde na bilo koju platformu, stavi cenu, ne znam, od 10, 15, 20 eura, nebitno, i desi se da neko to kupi. I taj neko kupi, preuzme PDF, otvore i ima šta da vidi. Do pola pišu tehnike koje su za, recimo, zaradu, za prodaju, a od pola kreće uputstvo ribolovačko, kako se koristi neka ribolovačka oprema iskroz do kraja. Šta se dešava? Veštačka inteligencija ume da zabaguje i nije za takve kompleksne zadatke. To može da se dogodi i tekako. I onda takav jedan digitalni autor, kada mu se tako nešto dogodi, ne može ga više ni Sava ni Dunav oprati, on završava svoju karijeru. Elem, da se vratim na ono o čemu pričam. Šta je poenta ovog što sam rekao? To je tehnologija koja nam koristi, ali nije nepogrešiva. Savet koji ću vam dati svima koji se bavite digitalnim radom je sledeći. Koristite samo jedan chatbot. Ako koristite ChatGPT, koristite samo njega. Ako koristite Google Gemini, koristite samo njega. Jer dok koristite taj chatbot, on upija od vas informacije i kreira svoju neku bazu u kojoj vas upoznaje i onda uvek može vama da da neke određene savete. I šta će se onda desiti? Desit će se to, vi ćete u vašem poslu koristiti za jedan segment posla Grok, za drugi segment vašeg posla koristit ćete ChatGPT, za treći segment koristit ćete, na primer, Perplexity. I onda ćete imati problem zato što ćete sa 3 različita chatbota dobiti 3 različita rezultata, izgubit ćete vreme, ceo koncept će da vam padne u vodu, posao neće biti odrađen i vi ćete biti kivni, besni i proklinjaćete i veštačku inteligenciju i onog ko je to stvorio i jednostavno nećete imati uspeha. Moja preporuka, koristite samo jedan chatbot za ono što vam je potrebno, on će upoznati vas, znaće kako dišete i bit će vam alat od ogromne koristi. Ja lično koristim, pošto sam deo Google sistema, deo celog Google ekosistema, koristim Google Gemini. I Google Gemini već funkcioniše, već tačno zna kako moja digitalna infrastruktura, moje ključne reči, hashtagovi, tagovi funkcionišu na svim platformama. I na YouTube-u, i na mojim blogovima, na mom sajtu, svuda, na LinkedIn nalogu gde zaista pišem dosta tih članaka i svega ostalog. Zaista me upoznao i onda on uz pomoć mojih ključnih reči zaista širi put i dovodi puno ljudi na moj sajt kao posetioca da vide, da se upoznaju sa celim sistemom. Jer meni je zaista cilj da moj sajt funkcioniše internacionalno
Zaista, moj sajt je na 3 jezika, samo ću to reći da sadržaj se nalazi na 3 jezika. Priručnici su pisani na srpskom, engleskom, nemačkom jeziku. Blogovi su na srpskom, engleskom, nemačkom jeziku. Doduše, YouTube kanal na srpskom jeziku sa engleskim subtitlovima. Sad ste se upoznali sa mnom, znate ko sam, znate šta radim, posetite moj sajt, pogledajte moje priručnike, uvek može da se nađe nešto što vam je potrebno. Moj sajt nije lokalni sajt, moj sajt je internacionalni, jako puno Amerikanaca dolazi na moj sajt, dolaze ljudi sa engleskog, nemačkog, govornog područja. Nastavljamo dalje sa radom, nastavljamo sa i videoblogovima, i blogovima, i snimanjem novih epizoda i svega što dolazi, kako bi zaista freelanceri, mali privrednici, i oni koje zanima veštačka inteligencija i koji žele rezultate u svom poslu, dobrodošli su na moj sajt, dobit će rešenja, neće dobiti edukaciju, ponovit ću još jednom, dobit će praktična rešenja za svoje poslove i verujem da možemo na pravi i na ispravan način ovu tehnologiju da koristimo i da je postavimo na ono mesto na kome ona treba da bude, a ona je samo alat i ništa više osim toga. Dragi moji, hvala vam na ovom mom prvom blogu što ste me oslušali. Verujem da ste sada upoznali moj posao, da su vam neke, ajde kažemo, da su vam neki predrasudi o samoj tehnologiji uklonjeni, da su vam sada stvari malo kristalnije jasne. Ako još uvek niste, ja vas pozivam da se subscribe-ujete na moj kanal, da lajkujete ovaj video i da idemo zajedno u sledeće videe i u sledeće materijale koje sam pripremio za vas. Srdačno vas pozdravljam i vidimo se uskoro.